Sombrero na kiši, pronašli smo tvoga oca, molim te, ako, pa šta da mu kažem, ali on je tvoj, on je tvoje dete. Samo peri kameru, veruj mi, dobit ću sadržaj. Ali nemoj, moraš da se, zašto to vidi, pruži mi ruku. Peri kameru. Vojne, sine, molim te, ako vidiš ovo, javi se Bogu. Nemojte, zašto? I zdravo svi gameri, vlogeri, ja sam vaš olindrani host No Sisa i hajmo da pređemo kroz ovo nedeljne vesti. Prva vest za danas, ne toliko važna, ali se tiče nas, to je vlogger community, a tačnije konkretno sekcije za DramaTube vesti i Balkan Alerta. Šta se desilo? YouTuber pod imenom Raketić, ja se nadam da je tako, je izbacio pesmu, bukvalno, ne znam kako se to zove, Rap bitke Balkana, tako se uglavnom zove serijal. I bukvalno tu se prozivamo se Balkan Alert i DramaTube vesti, to jest ja No Sisa i Balkan Alert lik, ne znam kako se zove iskreno. Zna čovjek šta radi, nije ni on blesak kao što se pokazuje, ljudi, verujte mi meni, stavim ja kažem uglavnom. A pesma je stvarno toliko realna da bukvalno greši u pesmi Raketić kada priča o nama u ime Balkan Alerta, toliko je realna pesma, toliko realno prikazuje i Balkan Alert i nas konkretno, ali dobro, ko treba da razume, razumeće. Takođe u vestima, Nexen for Games. Uglavnom, ljudi, šta se dešava sa Nexenom? Nexen je snimio svoj studentski film, ali je snimio, nije ga još objavio. Uglavnom, šta ima to zanimljivo oko tog Nexenovog filma? Ima da sam ja, also known as No Sisa, i Milan Valent, tačnije više znan kao Gamer sa Klise, snimili zajedno taj film, smo još par ljudi, znači snimali smo, bili su tu još neke devojke i baš onako ludnica od filma, ne smem ništa da spominjem šta se dešava, nije ništa foto, video 69+. Crvenkapice, javi se, molim te, brate! Molim te, samo zbog tebe sam se olindro. Takođe u vestima, ok ljudi, fali na malo vesti, pa rekao ajde ubacim jednu vest od ne znam pre koliko to jest vest od pre mnogo. Uglavnom, Milanu Iniću iz Jasreštana je bio rođendan i on izbacio vlog na svoj kanal Milan Inić koji možete pogledati, čiji ćete link imati dole u deskripciji. Srećan rođendan, još dugo da slaviš, želim ti Serbijani, žele... Takođe u vestima, kanal Speller, to jest stari kanal lika koji vodi kanal Raketić, je obrisan pre ne znam nija koliko, ali je obrisan iz razloga zato što je neka random firma koja se zove Speller, koja prodaje televizore, koja čak nema ni jebeni YouTube kanal, je došla i bukvalno strajkovala Spellera i posle 2 nedelje, nakon što ništa nije mogo da uradi povodom toga, on je samo promenio ime tog kanala, ali šta je uradio, bukvalno je napravio taj novi kanal tako da ga posetite, to je taj lik što je napravio te pesme Balkana, te prozivke, džabu, tako da podržavamo jedne drugima ruke, kosati bez ruku za ćelavu glavu se vuku i ljudi, podržite ga, morate! Šalim se ljudi, ali bukvalno mnogo je glupa situacija i ovo je ono što je meni rekao, kad sam ga pitao što su mu obrisali taj kanal. Zato što su bezobrazni do zla boga zarez. Primio sam poruku od YouTube-a da me je prijavila kompanija Speller koja prodaje televizore. I što je najgore, nemaju ni YouTube kanal, a žalili su se YouTube-u i prijava je prihvaćena. Promenio sam ime pre 2 nedelje da vidim da li će nešto biti i pogodi šta, obrisali su mi kanal. Spelleru, imaš našu podršku. Šta se desilo ljudi, znači izvinjamo se što ovako dolazimo u sred klipa onako nenajavljeno, ali uglavnom dok sam montirao video, bacio sam pogled malo na srpski tutorialni kanal koji se više ne zove tako, već Cile ST. Sad ja ne znam kada je došlo do te promene na srpski tutoriali, to je sad bolje rečeno na Cile ST kanalu, to je bilo to, nastavimo sa normalnim vestima. Takođe u vestima, ovo se tiče Gastozi, imamo 2 vesti, Gastozi izbacio novu pesmu i Gastozi Gastrobajter, koju hoćete prvo da čujete, ne zanima me, pričamo prvo o njegovoj pesmi. Uglavnom ljudi, Gastozi izbacio novu pesmu koja se zove kako, Tamaruškice? Problem!
ti si samo problem, ne znam kako ide pesma, nebitno. Uglavnom ljudi, ta pesma je bila prva u trendingu zato što je za 3 dana došlo do 1.600.000 pretplatnika i samo raste bre, brate moj. Nebitno koliko dana prolazi, ona je sve vreme tu negde u trendingu, što je jako nevjerovatno i svaka čast, s obzirom da je on bio youtuber nekad. Ali dobro, jebi ga. I da ih razočaram i kažem drugu vest, Tamara. Nemoj da praviš problem. Poslednja vest za danas. Gamersak Lisa izbacio novi video koji se zove Lažni subovi i ode miš. Koja se zove Lažni subovi, to je jako važan video, 3 znaka uzvike, što znači da mora da se pogleda, ali ipak to je Gamersak Lisa, jebot old school youtuber, snimao je sa Jastreštenom, bre, pre nego što ste, bre, vi znali šta je YouTube, bre, platforma, servis, bre, za postprodukciju klipova i upload. Uglavnom, šta je Milan pričao u njegovom videu? Pričao je da comment sekcija s vremena na vreme daje butthurt i to jest ono baš mu pomera bulju, kao da on kupuje subscribere. O stvari, on je mnogo dugo na ovom medijskom platformu sajtu. Bukvalno ljudi, glupo je da to radite. Pogledajte jednostavno njegove klipove, pogledajte koliko dugo izbacuje klipove. Ali eto, ja iskreno mogu ovako ruku na sto i na nož, brate, da kažem, ako je on kupio subscribere nekada. Elem, šta je tu važno? Važno je da pogledate taj video, će link imate dole u deskripciji, jer ako to ne uradite, niste prave, kako da nazovemo našu armiju, alave sise. Vi ste naša armija alavih sisa, jebi ga. Armija sisa je na No Sisa kanal ovde za Dramatiju vesti alave sise, ali može. Dobra, ja sam prost čovek. Čujem ili vidim Tamaruškicu u klipa, vi ste i videli i čuli, vi ostavite like. Ne morate zbog mene, ali uradite zbog nje. Spasite malo nevino mače od umiranja, gladnih kod kontejnera. Spasite kontejnerke! Šalu na stranu ljudi, znači ostavite like ako vam se svidao video i mi ljudi se vidimo sledeće nedelje u isto ovo vreme, na istom ovom kanalu, to jest na Vlogger Community, koji sad broji previše subscribera, sad ću vam kažem koliko broji. Slušajte ovo sad, ima se userete, pazi sad ovo, slušaj ovo. Sad čekaj, slušaj, koliko, pazi koliko ima subscribera. 10.715 i pozdrav! Dramatiju vesti su bolje I dame i gospođe, to bi bilo to što se tiče ovih Dramatiju vesti. Či ljudi, ako ste uživali u ovim vestima, obavezno lupite like, jer iskreno smo bolji od Balkan Alerta. Hvala Bogu.